Kako žene treba da se vladaju da bi zaslužile pohvalu od Boga i od ljudi? Kazivanje o dobrim, ćutljivim i krotkim ženama. Kako bi trebalo da se vladaju žene hrišćanke da bi zaslužile pohvalu od Boga i od ljudi? Šta odgovoriti na ovo pitanje? U crkvenoj besedi za 23. dan jula čitamo: Gospod je kazao Evi, volja tvoja će stajati pod vlašću muža tvojega i on će ti biti gospodar. Prva knjiga Mojsijeva 2.16. Žena koja se pokorno odnosi prema svome mužu kao prvo, čuva zapovest Božiju i stiče sebi blagoslov od Gospoda. I drugo, dobija pohvalu i od ljudi. Dobra, vredna i ćutljiva žena je ukras muža svoga. Onaj ko je našao dobru ženu samo dobro iznosi iz svoga doma. Srećen je muž sa takvom ženom, proživeći vek svoju miru i spokojstvu. Isto je tako srećen i onaj čija je žena ćutljiva i tiha. Dalje, žene neka u crkvama ćute, jer apostol im ne zapoveda da u crkvi razgovaraju, nego da se mole sa svakom ćutljivošću. A ukoliko žele da nešto saznaju, neka upitaju muževe u kućama svojim, jer razgovarati u hramu Božijem je greh. Pošto se čule za to, žene, naučite se ćutanju u krotosti i dobit ćete pohvalu od ljudi i blagoslov od Boga. Prema tome, eto šta je potrebno ženi hrišćanki da bi zaslužila pohvalu od Boga i od ljudi. Neophodno je da ima pokornost, krotost, dobro srce, da je marljiva, vredna, da obuzdava jezik svoj i da stalno uznosi molitve Bogu. Ove vrline, pored pohvale od Boga i od ljudi, ženi će pružiti porodičnu sreću. Onaj ko je našao dobru ženu iz doma svoga iznosi samo dobro. Da, zaista, samo dobro iz doma svoga iznosi ovakav srećen muž. Porodica koja ima takvu majku i suprugu više nije prosto porodica, nego raj zemaljski. U njoj anđeli gospodnji prebivaju, na njoj blagoslov Božji počiva. Da, zaista, još ćemo reći, srećan je muž koji ima takvu ženu. Njena je vrednost, po rečima premudrog Solomona, veća od bisera, priče Solomonove 31.10. Ona vraća mužu svome dobrom, a ne zlom. U sve dane života svoga, usta svoja otvara sa mudrošću i krotka je pouka na jeziku njenom. I deca je hvale i muž se njome ponosi. Amin. Kako pravoslavne žene treba da se vladaju iskušenjima koja odvode u greh? Iz žitija svete mučenice Agatije. Postoje dve vrste iskušenja. Jedna, koja se pre mogu nazvati isprobavanjima, imaju pozitivan karakter i dolaze od Boga. Njihovim posredstvom on utvrđuje verne u ljubavi prema njemu, u samopožrtvovanju, smirenju, trpljenju, molitvi, privoljenosti svetoj veri njegovoj i uzdanju u njega. Postoje međutim iskušenja koje odvode u greh. Ta iskušenja već ne mogu dolaziti od Boga, budući da je on svet, pravedan i da mu je svaki greh mrzak. Njihovo je poreklo od sveta u celini i naročito zlih ljudi, a neki put čak možda i najčešće od đavola. Ova potonja iskušenja za nas su i najopasnije, jer ako čovjek jednom ne ostane čvrst pred takvim iskušenjem, drugi put najverovatnije također neće smoći snage da mu se odupre, a kasnije će padati sve lakše. Zato svi treba da imaju na umu opasnost od iskušenja i da se bore sa njima. Ovo se odnosi na muškarce i na žene. Međutim, pošto su po prirodi žene slabije i nemoćnije od muškaraca, one lakše mogu pokleknuti pred iskušenjima. Oto da vi, žene hrišćanke, treba da se neprestano opominjete ove opasnosti. A s obzirom na činjenicu da su iskušenja neizbežne, da se sa njima možete suočavati tokom čitavog života, Morate se kao slabija bića unapred učiti kako da im se uspješno oduprete i na koji način da ih pobeđujete. Najbolje se tome možete poučiti od svetih ugodnica Božjih, od kojih su mnoge skoro sav život svoj provele boreći se sa iskušenjima i uz pomoć blagodati Božije, gotovo u svakoj prilici izlazeći iz te borbe kao pobednice. Stoga teško da korisniju pouku možete sebi naći kod ma koga drugog. Ovu istinu sada ćemo dokazati na delu. Danas saslušajte prvi put jednu takvu pouku, a nadamo se da će već i kazivanje koje sledi biti dovoljno da se uverite u verodostojnost riječi naših. Neka vam ovu prvu pouku pruži sveta mučenica Agatija, čiji spomen sveta crkva proslavlja 5. februara. Ova divna ugodnica Božja življaše doba zločestivog Dekija, gonitelja hrišćana. Poreklom beše iz ugledne porodice, imala je veliko bogatstvo i beše čuvena zbog svoje lepote. Namesnik Dekijev, Kintijan, Paganin, čovjek bez časti i obraza, saznavši za bogatstvo i lepotu Agatinu, nameri se da je surva u greh te da se domogne njenog bogatstva. Za samo bogatstvo Agatine beše srce priraslo, ali čast za nju beše preča od života i zato je ovo iskušenje beše strašno. Kintijan uz to raspolagaše neograničenom vlašću te činjaše što mu se god prohte. Činilo se da će Agatija neminovno propasti. I šta joj beše preostalo? Ali evo čega se ona doseti. Saznavši za zlu nameru Kintijanovu, ona se zatvori u jednoj sobi, podiže ruke k nebu i uskliknu: Gospode, ti znaš srce moje, veru i ljubav prema tebi. Duša je moja otvorena tebi. Budi mi pomoćnik u borbi protiv neprijatelja moga i vodi me silnom desnicom svojom. Ne dopusti tom uprljanom i zlom čoveku da me se dotakne. Pohitaj mi u pomoć, pobedi đavola i slugu njegovog Kintijana, da ne kaže gde li je Bog njen. Primi kao žrtvu i prinos suze moje, jer si ti Bog jedini i tebi priliči slava u vekove. Amin. Pomolivši se tako, Agatija praćena vojnicima krenu Kintinijanu. Putem ona govoraše sebi: da bi sačuvala devstveno svoju i pobedila strasti, do sada sam se borila sa đavolom i blagodaću Hristovom pobedila sam neprijatelja, skršivši glavu njegovu. A sad evo polazim u novu bitku u kojoj ću za Hrista položiti dušu svoju. Ali znaj, đavole, da se nećeš zaradovati zbog mene. Postidjet ćeš se jer je uzdanje mojeg Gospoda Boga moga. Verujem da će sa visine on pogledati na podvig moj sa mnoštvom svetih anđela svojih i da će mi ovako slabo i pružati sve silnu svoju pomoć. Posle toga predstaviše Kintinijanu. Da bi što pre ostvario svoju gnusnu nameru i sablaznio je na greh, on zamisli ovako odvijanje događaja. Zapovedi da je odvedu u dom jedne bogate žene po imenu Afrodisije, u koje beše 5 mladih kćeri, a ovoj poruči da potrebi sva sredstva da Agatiju privoli na greh. Kintijanova volja beše ispunjena i Agatiju odvedoše ka Afrodisiji. Ovdje i ona i kćeri njezine počeše ukrašavati dragocenom odećom, darivahu joj basnoslovne poklone, iznošahu pred nju probrana jestiva, priređivahu gozbe, pozivahu svirače, pevahu i igrahu, izmišljahu raznovrsne zabave. Ali Agatija ne htede ni pogledati ništa od ovoga, poručujući prevarantima svojim: znajte da su um moj i pomisli moj nepokolebivi i čvrsti poput stene i da me ništa ne može rastaviti od ljubavi Hristove. Vaše varljive reči za mene su poput vetra. Svetovna zadovoljstva liče mi na plahu letnju kišicu koja prođe dok udariš dlanom o dlan. Pretnje vaše su mi kao voda koja teče i nestaju nepovrat. I premda mi je sve što ste govorili dopiralo do sluha, budite sigurni da to nikada neće pokolebati veru moju. Posle toga Afrodisija pođe Kintijanu i reče mu: lakše je kamen omekšati i gvožđe u kalaj pretvoriti nego ovu devojku na ispunjenje tvoje želje privoleti i od Hrista je odvratiti. Šta sve kćeri moje ja ne činja smo nje radi. Dan i noć negovara smo je i nežnim rečima i pretnjama i preklinja smo je i drago kamenje i raskošni nakit i skupocenu odeću I toliko drugih stvari joj dariva smo, ali ona na sve to gledaše kao na zemlju koju ljudi gaze nogama. Vidješu da su sve lukave zamisli na koji bi način mogao privoleti Agatiju na ispunjenje njegovih prljavih želja ostale bez ploda, Kintijan odluči da lično razgovara sa njom. Ali avaj, svi napori njegovi pokazaše se kao uzaludni. Ni nežnosti, ni pretnje, ni jeziva mučenja, pa ni sama smrt ne mogoše primorati Agatiju da ispuni volju Kintijanovu, te ona čista i neoskvrnjena uzlete k nebeskom ženiku svome. Rekli bismo, žene hrišćanke, da je zaista već ovaj primjer što ga vam je dala sveta Agatija dovoljan da vas uveri u ispravnost naše tvrdnje, da su svetih ugodnica Božijih najbolje možete poučiti na koji se način treba odupirati iskušenjima koje u greh odvode. Izbilja, pogledajte na koliko vam je silnih oružja za borbu ukazala već samo ova poruka. Ukazala vam je i na toplu molitvu, i na velikodušnost, i na hrabrost, i na ognjenu misao, ništavnosti svega ovozemaljskog, i na neprolaznu nagradu, i najzad na trpljenje i samoraspinjanje. U iskušenjima koje odvode u greh poučavajte se spasonosnoj mudrosti, ugledajući se na svete ugodnice Božije. Naoružajte se istim oružjima kojima su se i one naoružavale i tako izlazite na megdan neprijateljima željnim da vas sa puta pravednosti sunovrate na put pogibli. Pri tome prizivajte u pomoć blagodat Božiju i nema sumnje da ćete u tom slučaju i vi, kao i sve svete žene, iz borbe s iskušenjima izlaziti kao pobednice. A pobedite li, nema sumnje da pri opštem vaskrsenju ni vi nećete ostati bez nagrade koju Gospod obećava pobednicima. Onome koji pobedi daću da sedi sa mnom na prestolu mome. Otkrovenje 3.21. Amin.